napreduju radovi sasvim normalno, znači pri kraju je i ova zadnja hala da se totalno adaptira, hala broj 3 kako je mi zovemo. Znači radovi su pri kraju, nismo sada baš u nekom intenzitetu oko završetka tih radova, s obzirom da je zimski period i da smo u ove dve hale organizovali proizvodnju, tako da očekujemo nov prijem radnika i početak te hale, otvaranje te hale i početak njenog rada s proletja. Sve zavisi od programa, i kako će tehnološke linije da budu postavljene i koji će program da se radi, da li će to ženski lagani program, ženska konfekcija, teža ili tako dalje, ali mi se nadamo i plan je da uopšte u ova tri pogona bude između 800 do 1000 radnika u pošlju.